Ide jako brzo. Danas idem na Žanjice i na plava špilje. Ćao, ja sam kapetan Dejan i vozim brod Aleksandra. A kako se ti zove? Ja sam Anđela. Idemo! Crna Gora! Putujem sa brodom Aleksandra. Vidi se Hecenove odavde. Evo je Krenula. Sad sam blizu nosa. U daljini se vidi. Baš je lepo pogleda. Ovo su roze ako niste znali. Predivno. Ali nastavljam dalje. Da li mogu da vozim malo? Možeš, naravno. Ovo ide brzo. Ide jako brzo. Hvala kapetan Dejan. Nema na čemu. I drugi put. Samo je Mamula. To je nekada bio zatvoren. Evo me, stigla sam Mamulu. To pre bila zatvoren. A sad je hotel. Malo duva vetar pa me slabije čujete. Ali nije hladno. Lepo vreme. Ja sad letim kao orao. Šta svira? Na Žanjicama je čisti voda. Sada brzo stižemo. Našla sam na Žanjice. Idemo da plivam. Kapetan Dejan sada zaustavlja broda. Vidite kako se to radi. Kapetan Deo pristaje. Hvala. Ništa, i drugi put. Ćao Aleksandra. Ćao kapetan Dejan. Ćao, dođite nam ponovo. Uvaži. Žanjice su lepe. Malo ću da prošetam, da vidite kako izgleda, a poslije da plivam. Nebo je fantastično. Ovdje su restorani na Žanjicama. Ćao konobar. Ja sam mlad. Jedva čekam da uskočim u vodu. Prelepo. Ovdje je voda čista kao staklo. Sve se vidi. Idem da plivam. Idemo skok. A sada malo centrifuga. Našla sam školjku i unutra ima nešto. Da li vi znate šta je to? Izgleda kao morska bogomolka. Vratila sam je u more. Kako se ovo zove? I šta je tamo? Šta je ovo tamo? Vidimo se Žanjice. Ćao. A sad na brod. Evo ga, drugi brod. Idemo u plava špilja. Nastavit će se.